Bavljenje sportom je jako bitno za razvoj djece i zato je potrebno posvetiti pažnju pre svega školskom sportu. Upravo sa ciljem poboljšanja uslova za nastavu fizičkog vaspitanja i podsticanja bavljenja sportom kod najmlađih, opština Stara Pazova je obezbedila lopte za sve škole u opštini koje su najpre podeljene u školi u Golubincima. Opki, jel vi volite sport? Da. Koji sport? Košarku. Košarku isto. I recite mi kako je u školi na časovima fizičkog? Pa, dobro, nije loš. Je li imate dovoljno lopti u školi? Nemamo dovoljno lopti u školi za košarku. Ovo ste sad dobili, dobrodošlo, jel? Da. Baš su dobre lopte, kvalitetne. Za košarku je dobro. To je od svakih sportskih igara po pet lopti, znači rukomet, košarka, odbojka i dve fudbalske lopte. To je ovako, ajde da kažemo, za prvu ruku dosta dobro i moći će da se radi u grupama i da ide četvoro, petoro dece na jednu loptu, jer kad se rade elementi tehnike, obzirom se ja i profesor fizičkog vaspitanja, bitno je to da bude na troje, četvoro dece po jedna lopta. Moći će da se sada radi, jer evo, predstoje sada i sportska takmičenja. Prvo, naravno, na školskom nivou, pa na opštinskom, pa na regionalnom i hvala Bogu da uvek neko iz naše opštine dostigne neki viši nivo takmičenja. I iz ove škole mogu da kažem da je dosta dece otišlo i da se bavi i profesionalno sportom, tako da je jako bitno kad se u bilo kojoj sportskoj igri i bilo kom drugom sportu, da li individualnom ili kolektivnom, udari dobar temelj. A dobar temelj je upravo osnovna škola. U narednom periodu lopte za kolektivne sportove će biti podeljene i u ostalim školama. Kako je najavila Ljubuška Lakatoš, lokalna samouprava će se i dalje truditi da obezbeđuje potrebne rekvizite i da oprema sportske sale i da ulaže u decu zarad njihovog zdravog odrastanja.